sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o se. To ste mnogo puta čuli, a možda bili u istoj situaciji, da u kući imate teškog bolesnika koji je preživao moždani udar, leči se od karcinoma i prosto je nemoguće odvesti ga kod lekara. Na koji način se u Srbiji palijativno zbrinjavaju ovakvi pacijenti? Kako je to kod nas rešeno? Za razliku od drugih zemalja, kao što je Velika Britanija, gde je finansiranje hospisa i palijativne zaštite besplatna medicinska pomoć koja se nudi svima kojima je potrebna, da li je tako i u Srbiji? Dobar dan, ja sam vaš lekar doktorka Branka. Danas ću razgovarati sa svojim kolegom koji radi u službi za palijativno zbrinjavanje bolesnika. A zbog koje povrede je naš poznati stonoteniser želeo da odustane od profesionalne karijere? Posle lekara, doktorka Branka Ugostić je reprezentativca sa 30 godina dugom sportskom karijerom. O palijativnom zbrinjavanju u Srbiji. Danas ću za vas razgovarati sa mojim kolegom, doktorom Željkom Ranilovićem iz Doma zdravlja Zemun, odnosno iz službe za palijativnu negu i kućno lečenje. Dobar dan, kolega. Dobar dan. Kolega, u okviru kojih zdravstvenih ustanova u Srbiji funkcioniše kućno lečenje, odnosno palijativna nega? Službe za kućno lečenje i palijativno zbrinjavanje su službe primarne zdravstvene zaštite i postoje u većini domova zdravlja u Srbiji. Konkretno, služba za kućno lečenje Doma zdravlja Zemun postoji od 1979. godine i to je najstarija služba na Balkanu. Koja je izuzetna tradicija. Izuzetna tradicija, služba koja je tog tipa. I ove službe se bave zbrinjavanjem najtežih bolesnika. Tu pre svega mislim na onkološke pacijente, kako one kod kojih je specifično onkološko lečenje na hiruškim i onkološkim službama nije dalje indikovano, zbog iscrpljenih mogućnosti ili uznapredovalosti i bolesti. Tako mislim i na one kod kojih je u toku specifično onkološko lečenje, gde naše službe uskaču u pomoć u jednom multidisciplinarnom pristupu, a to znači... Ko čini tim za kućno lečenje? Znači, praktično to su timovi ljudi koji rade palijativno zbrinjavanje, odnosno kućno lečenje. Ko čini jedan tim praktično u okviru kućnog lečenja? Ej, tu smo podeljeni po određenim zaduženjima. Tim pre svega sadrži lekarska ekipa koju čini lekar i medicinski tehničar. I to su ekipe, timovi koji posećuju pacijente po pozivima, po dogovorima, po zakazanim pregledima i vode kompletnu terapiju koja se bavi palijativnim delom i simptomatsko-suportivnim merama. A takođe učestvujemo u zbrinjavanju nekih hitnih stanja koje ne zbrinjava hitna pomoć da bismo rasteretili ta zaduženja hitne pomoći, treći red hitnosti, kao što su pogoršanja već poznatih, verifikovanih hroničnih bolesnika, mi ukazujemo i neodložnu medicinsku pomoć na terenu. Zatim, osim medicinskih ekipa, postoji terenski tehničari koji daju terapije po nalozima lekara sa kućnog lečenja ili sa drugih službi, ginekologije, opšte medicine itd. Takođe imamo i terenske laborante koji uzimaju uzorke krvi, briseva. E, to sam upravo htela da vas pitam, da negde gledalcima pojasnimo šta sve uključuje kućno lečenje. Šta oni mogu da dobiju u okviru kućnog lečenja? Znači, onog momenta kada im biva, jel tako da kažemo, dodeljeno kućno lečenje, šta oni mogu sve da ostvare od svojih prava, nega u okviru kućnog lečenja, odnosno vaše službe? U okviru naše službe pacijenti mogu da dobiju pregled lekara. Znači, prvo se otvara istorija ili zdravstveni karton, već u zavisnosti od toga kako je tehnički organizovana služba, gde se lekar prvi put upoznaje sa kompletnom bolesti i sa kompletnom dokumentacijom o prethodnom lečenju pacijenta.
Zatim se ostvaruju prvi lekarski pregledi i ono što spada u palijativno zbrinjavanje, to su svi oni simptomi, svi oni krajnje stanice koje zapravo dovode do smrti od karcinoma. To je zbrinjavanje pre svega terapije bola. Mi se usko stručno bavimo terapijom bola, znači procenom bola, vrste terapije, vrste načina aplikacije, da li će to biti perosna usta ili će biti neka parenteralna ili će biti preko kože transdermalna terapija i tako dalje. Odnosno, praktično tim pacijentima omogućavate jednu dostojanstvenu, ajde da kažemo, jedan dostojanstven život dokle god. Da. Službe palijativne medicine su doskoro smatrane kao službe koje treba da olakšaju muke umirućem pacijentu. Međutim, one su mnogo više od toga i savremena palijativna medicina upravo služi kao spona koja će stvoriti mogućnosti da pacijent koji boluje od karcinoma živi kao pacijent od bilo koje hronične bolesti, kao pacijent koji živi sa dijabetesom, normalnu svoju terapiju, kao pacijent koji živi sa hipertenzijom. Niko od njih ne može da se izleči od toga, ali mogu da funkcionišu normalno. I da imaju jedan adekvatan kvalitet života. Prosto da isprate svoje unučiće u školu i tako dalje. Znači da se sprovede sve ono što može da se sprovede da funkcionalnost bude što bolja i da pacijent prosto ne bude stalno usmeren na bolest, već da bude usmeren na normalan život i da bude integrisan u zajednicu u kojoj živi. Na taj način se rastreću u mnogome i porodica. I porodica, jer generalno teška, neizlečiva bolest je bolest cele porodice, nije bolest samo pojedinca. E sad, čime se mi konkretno, osim terapije bola, jer bol je jedan od najtežih problema koji menja kompletnu strukturu ličnosti. Znači, mi imamo mogućnost u sve savremene lekove i edukacije koje stalno pohađamo da obezbolimo pacijenta, što je značajno, a da pritom otklonimo sva neželjena dejstva takve terapije. Potom, ono što je jako bitno, sve ono što dovodi onkološko lečenje, hemioterapije, imunoterapije, biološke terapije, hiruške intervencije, to su stanja kod kojih mi reagujemo. To je, recimo, prepoznavanje adekvatno anemijskih sindroma. Da li vi, recimo, možete da date takvom bolesniku, ako je neophodno, uput za bolnicu? Da, apsolutno. Da li možete da date, recimo, nalog za transport takvog pacijenta do bolnice? Znači, apsolutno, praktično obezbeđujete potporu i sve ono što je potrebno i sve što bi praktično taj pacijent dobio u okviru primarne zdravstvene zaštite kod svog izabranog lekara. Apsolutno. Vi ste njegov izabrani lekar kod kuće. Tako je. Mi preuzimamo sve ono što je pacijent imao kod svog izabranog lekara do sadašnje terapije, do tadašnje lečenje u okviru drugih bolesti, jer većina tih pacijenata imaju i komorbiditete, odnosno druge bolesti od kojih su se ranije lečili. Propisivanje terapije po specijalističkim izveštajima, otpusnim listama i ostalome. Izuzetno jedan kompleksan i sveobuhvatan pristup. A pritom ono što preuzimamo kao teret na sebe, to je specifično lečenje vezano za palijativnu negu. Znači, šta još podrazumeva palijativna nega? Cilj je da se pacijent pripremi na neki način da bude u stanju da podnese sve one terapije otklanjanjem simptoma i otklanjanjem svih disbalansa koji idu u sve to. Naprimjer, imamo pacijenta sa elektrolitnim disbalansima. Moramo da otkrijemo uzrok njihov, da lečimo... Znači, moguće raditi i diagnostiku. Čim otkrivate uzrok, morate raditi diagnostiku. Šta možete od diagnostike da im radite u kućnim uslovima? U kućnim uslovima može da se odradi kompletna laboratorijska diagnostika, znači krvna slika, pregled urina, pregled krvi, biohemijski pregled, sve vrste briseva. Znači, mogu da se upute na internom nivou da dođu do naše ustanove gde će im se odraditi ultrazvučna ili RTG diagnostika i mogu se poslati na viši nivo u slučaju da ima potrebe u tom trenutku. I indikovano. Tako je. Svi pacijenti koji su onkološki bolesnici vrlo često imaju infekcije i vrlo često te infekcije ostaju neprepoznate i budu nešto što će njih odneti na onaj svet, nažalost, pre nego osnovna bolest, koje nastaju u sklopu što zbog supresije na imunski sistem, što zbog obstrukcije tumora na brojne mesta, tako da postoje infekcije gornjih i donjih respiratornih puteva, urinarne infekcije. Vi ste u stvari tu da njima
produžite život tako što komplikacije praktično rešavate u kućnim uslovima, da prepoznate komplikacije, uputite na sledeću instancu ako je to potrebno, da date svu terapiju da njihov život i funkcionalnost bude što bolje kvaliteta u skladu sa hroničnom bolešću. Ja bih vas sad zamolila da zajedno pogledamo pitanja koje su slali naši gledaoci, kao i ono o čemu se najčešće diskutuje na tim medicinskim forumima. Prvo pitanje. Mama ima 76 godina i nakon operacije kancera je puštena iz bolnice. Još ima jake bolove, šta smem da joj dam od lekova? Evo, odgovor na ovo pitanje, ovo je česta situacija. Generalno ne bi trebalo davati ništa na svoju ruku. S obzirom da je dijagnoza kancera, trebalo bi se obratiti lekaru kućnog lečenja nadležnog doma zdravlja, gde bi ekipa izašla na teren, procenila da li je to pacijent kome treba otvoriti istoriju bolesti i u slučaju čak i da nije pacijent kome treba otvoriti istoriju bolesti, može se dati predlog. Ovde definitivno pacijent sa bolovima jeste pacijent kome treba otvoriti istoriju bolesti. Zatim se vrši procena koji je tip bola, šta bi bilo najbolje, koje su propratna stanja, kako je stanje jetre, kako je stanje bubrega, koji lekovi se metabolišu putem jetre, koji se izlučuju preko bubrega, da li je kandidat za neku jaču opioidnu terapiju, da li treba uključiti slabije opioide ili jače, kako istitrirati dozu i tako dalje. Često se ovakvi pacijenti jave centrima za bol u okviru onkoloških službi. Međutim, to neki put nije najbolje rešenje, zato što taj lekar ili ne vidi ni pacijenta, već samo dokumentaciju, ili tog pacijenta vidi jednom i propiše terapiju na osnovu tog jednog susreta. Ali nema opciju da ga prati praktično i da vidi kako terapija deluje. A dok ne postavimo pravu terapiju i prave doze, vrlo često 2-3 puta korigujemo terapiju da bismo došli do tog nekog optimalnog željenog efekta. I to su dugotrajne terapije na kojima pacijenti ostaju mesecima ili čak i godinama neki put. Da li recimo ovakvi pacijenti koji su već observirani, znači ne prvi put da se javljaju u vašoj službi, mogu kasnije recimo da dobiju konsultacije telefonom ili moraju uvek terenske ekipe da izađu na teren ili za te neke tako slučajeve, ajde kažemo hitne, mogu i da vas konsultuju telefonom? Naravno pod uslovom da su prvo prethodno obrađeni od strane tog određenog lekara, da imaju svoju istoriju bolesti, znači da praktično vi znate pacijenta. U suštini pacijente koje mi dobro znamo i znamo njihovo stanje i gde smo više kućnih poseta obavili, pregleda i gde smo dobro upućeni, dosta toga možemo telefonom da završimo, a ima slučajeva kada prosto iz dobro uzete anamneze putem telefona zaključimo da je ipak neophodno obaviti kućnu posetu i pregled ili bar zatražiti dijagnostiku u vidu osnovne laboratorije ili proširene laboratorije. Da, u svakom slučaju nikako na svoju ruku uzimati terapiju, pogotovo obzirom da se radi verovatno o kancerskom bolu, nikako ne uzimati neku terapiju na svoju ruku. Apsolutno. Trebalo je da počnem sa hemioterapijama, ali mi je naglo pao natrijum. Ovo ste, kolega, malo pre upravo spomenuli, te disbalanse u elektrolitima. Kako da ga što pre dovedem do normalnih vrednosti? Pa tako što će se javiti? Pa javit će se službi kućnog lečenja. Da, ovo je jako često. Upravo su elektrolitni disbalansi često razlog da se nešto odloži i da se nešto pomeri, a tu se dosta gubi vremena i na kraju se dođe do one tačke kada nema daljeg onkološkog lečenja. Da se to ne bi desilo, potreban je lekar koji će sve ovo da prati. Konkretno, pad natrijuma može da nastane iz više razloga. Znači, zbog upotrebe diuretika, zbog prolongiranih mučnine sa povraćanjem, zbog dijareja, koje su jako česte, posebno kod hemioterapije. Ali mogu da budu i složeni problemi, kao što su problemi sa hipofizom, neadekvatnim lučenjem antidiuretskog hormona i tako dalje. Ukoliko mi ustanovimo da postoji neki uzrok, to ćemo lečiti kauzalno, znači delovat ćemo na uzrok. Konkretno, što se natrijuma tiče, vrlo je lako podići nivo natrijuma slanijom ishranom, ukoliko se radi o osobi koja može normalno da jede i koja nema nikakve restrikcije po tom pitanju. Kao terapije daju se određeni infuzioni rastvori, od fiziološkog rastvora. Koji opet mogu, naravno, u kućnim uslovima da se daje.
mogu da se daju kućnim uslovima. Mi obično imamo vrlo lako dostupnu laboratoriju gde možemo da uradimo mineralogram, odnosno sve elektrolite i da ustanovimo o čemu se radi. Ako bilo šta nije adekvatno, poslaćemo dalje. Ovde se radi o natrijumu što je relativno lako rešiti. Međutim, dešavalo se da sasvim slučajno uhvatimo hemoglobin koji je, na primer, 65, a ne bi trebao da bude bar ispod 80 i da se pacijent zbog toga od neke terapije odloži se vreme dok se to, a to je kandidat za transfuziju, tako pacijent ne sme da čeka ni sekunda. I tu smo mi da se javimo istog trenutka, da uputimo i da pacijent blagovremeno primi transfuziju. Važno je možda da našim gledocima skrenemo pažnju i na to kako, recimo, izgleda simptomatologija kada neko ima pad natrijuma ili, recimo, pad kalijuma, što je još, ajde da kažemo, na neki način može da bude dramatičnije stanje. Kako oni, kada ovako daju izjave, kaže naglo mi je pao natrijum? Mi iz ovog pitanja ne znamo kako je on diagnostikovao da mu je naglo pao natrijum. Da li je imao neku simptomatologiju iz vašeg iskustva ili mislite da je ovo laboratorijskom diagnostikom potvrđeno? Dosta njih nema nikakvu simptomatologiju, ali uglavnom ovo su membranski, odnosno natrijum je glavni ekstraćelijski kation. I dovoljno je da se popije veća količina niskomineralne vode i da natrijum padne. Dovoljno je da se obavi neka fizička aktivnost, za njih i najlakša fizička aktivnost može da proizvede znojenje, da se natrijum izgubi. U suštini, simptomi su mišićna slabost, razdražljivost, pospanost, mogu i konfuzije, konfuzno stanje da se jave, poremećaj, pamćenje i to, ali kao što ste rekli, kalijum može mnogo veće probleme da izazove, počev od rada srca i srčanog ritma i to su mnogo urgentnije stanja kada moramo reagovati i spustiti povišen kalijum, odnosno povisiti kalijum koji je pao ispod određenih granica, koji ne sme mnogo da oscilira. Što se natrijuma tiče, tu mogu veće oscilacije da se istolerišu i da ih organizam podnosi bez ozbiljnijih nekih simptoma. Da, kalijum je nešto o čemu uvek si mi lekari onako prvo zabrine ako vidimo da... Apsolutno. Što je veoma često da nekada pacijenti praktično sebe dovode u stanje hiperkalemije neadekvatnom primenom lekova kalijuma koji u stvari dobiju s diuretik. I često se zbog toga praktično napravite neka konfuzija zato što ako nemaju svog lekara iz kućnog lečenja, odnosno primarne zdravstvene zaštite koji vodi računa u stvari o tom unosu, odnosno izbacivanju tečnosti, oni praktično zbog loše funkcije bubrega mogu da dobiju hiperkalemiju i negde je jako važno apsolutno u svakom momentu da budu pod vašim nadzorom, odnosno pod nadzorom lekara. Nama je neka rutinska praksa da se funkcija bubrega prati kroz ureju, kreatinin i kalijum. I sve u kućnim uslovima. U kućnim uslovima, naravno. A što se tiče toga, obično pratimo i ukupne proteine, jer kod ovakvih pacijenata zbog katabolizma vrlo često imamo snižene ukupne proteine. Vrlo često imamo situacije da zbog nekih ličnih ubeđenja koje su sada dosta popularna po ovim nekim sajtovima, da je totalno biljna ishrana put do izlečenja, gde se pacijenti opredeljuju za takvu vrstu ishrane i da zbog toga imaju niske proteine što dovodi i do edema, a to su otoci ekstremiteta najčešće, ali mnogo zbiljniji problemi koji mogu u hipoproteinemijama da nastanu. To su izlivi u plućnu maramicu ili srčanu kesu, odnosno izlivi u trbušnu duplju koji dovode do životnog ugrožavanja takvog pacijenta. Možemo da zaključimo da takav vid lečenja ishranom na način koji se prepisuje na internetu, a ne preko lekara, u stvari pacijenta dovodi do jednog značajnog pogoršanja, ne zbog osnovne bolesti, nego zbog praktično deficita vitamina, pa i proteina pre svega u krvi nakon takvog vida ishrane. Da je to opasno, a nije ni malo korisno. Apsolutno, i zato bi uvek u takvu priču morao da bude uključen lekar, jer svaki pacijent je individualan. To što ćemo nekom pacijentu reći ovo ni slučajno nemoj da primenjuješ, ovo je katastrofa, ne znači da nećemo drugome isto to savjetovati. Znači, svaki pacijent je priča za sebe i apsolutno ni jednu stvar, čak i ako je alternativa, ne bi trebalo da obavljaju na svoju ruku. Jer obično se nekako alternativa daje se uloga ljudima koji se ne bave medicinom stručno, već amaterski.
i to nekako ljudi odvajaju od medicine. Ali lekari koji rade sa pacijentom moraju da sagledaju njegovu sveobuhvatnost, počev od ličnosti, porodice, karakternih crta, psihološkog, socijalnog aspekta i da terapiju prilagode njemu kao ličnosti. Drago mi je što danas pričamo o ovoj temi baš upravo zbog kompleksnosti palijativne nege i uopšte zaštiti zbrinjavanja pacijenata, obzirom da se najčešće radi o veoma teškim pacijentima koji, tako da kažemo, nisu ni u stanju da se jave lekarima. Šta smo još, recimo, pronašli na medicinskim forumima kao nešto što je često pitanje? Otac mi je imao moždani udar. Potpuno je nepokretan, vene mi pred očima. Šta da učinim za njega? Nekako je uvreženo mišljenje da je teško dobiti kućnu negu, da je potrebno, kako narod kaže, naći vezu. Da li je teško doći do kućnog lečenja i kućne nege u zemlji Srbiji? Kome je ona dostupna? Dostupna je, da li ima razloga da otac vene pred očima? Dostupna je svima, dostupna je svim osiguranicima koji imaju overenu zdravstvenu knjižicu. Potreban je uput izabranog lekara, odnosno dokumentacija medicinska koja se odnosi na onaj problem zbog kog se otvara istorija bolesti, a kasnije mi preuzimamo i vođenje ovih drugih propratnih bolesti na nivou primarne zdravstvene zaštite i praktično postajemo njihov izabrani lekar. Da li se dugo čeka? Ako sada recimo predaju dokumentaciju za oca koji je imao moždani udar, da li će on odmah dobiti usluge kućnog lečenja i palijativne nege ili će morati da sačeka? Da li vas ima dovoljno? Za ovakav slučaj, recimo kao što je ovde... Moždani udar. Ovde će usluga biti odmah dostupna, naravno. Obzirom se radi o nepokretnom... Tako je. I generalno na našoj službi čekanja skoro da nema. Međutim, imamo dve vrste pristupa. Jedno su pacijenti kojima mi možemo pružiti mnogo više od samozbrinjavanja akutnih stvari i to su pacijenti koji se kompleksno leče od svojih teških bolesti gde smo mi uključeni u taj multidisciplinarni pristup svemu tome. Ovde konkretno se radi verovatno o starijem čoveku koji je imao moždani udar. Moždani udar je tako stanje koje zahteva prosto da se nervni sistem obnovi sam u skladu sa onim da mozak je jedan čudan organ koji prosto on će se oporaviti ako se svi drugi uslovi stvore za to i u određenoj meri. Nikad se neće oporaviti u potpunosti. A pošto iz porodičnih svojih, iz svog bliskog okruženja imao sam slučaj koji je potpuno egzotika, jednog potpunog oporavka mozga, tu nikada nije... 1-1-2. Nikada 1-1 nije 2 i nije moguće dati prognozu da li će on zaista da upne pred očima ili će možda odjednom da krene i na bolje. E sad, šta je tu bitno? Zašto ti pacijenti venu pred očima? Razlog tome je što oni su uglavnom u malnutriciji, ne unose dovoljno hrane, ne unose dovoljno kalorija, ne unose dovoljno mikronutrijenata. I to je glavni problem. Znači, ovde je mnogo bitnija nega obučiti porodicu kako će uspeti na špric da daju specijalne rastvore koji su prevencija kaheksije, odnosno izrazite mršavosti kao posledica bolesti, nekretanja, atrofije mišića. Takođe, ovde je bitno uključivati neku intravensku terapiju. Ovakvi pacijenti su obično hipotenzivni i dehidrirani. Ja ću reći za jedan slučaj da imamo pacijentkinju koja je kvadriplegičar i koja je u takvom stanju nevezano za svoju onkološku bolest mnogo pre toga i koja je dijagnostikovala karcinom pluća sa metastazama na mozgu pre 10 godina. To je prognoza kraća od godinu dana otprilike. Ali prosto... Gospođa je još uvek živa. Gospođa je i dalje živa jer ima sestru koja vrši vrhunsku negu gde je jedna kuća toliko čista, sređena, gde je gospođa uvek okupana, sređena, gde su sva pomagala prilagođena njenim mogućnostima. Znači, neko sa... I nikada nije, kao što ste rekli, 1-1-2. I nikada 1-1 nije 2. I kada neko pogleda takvu situaciju, onda izgubi taj pesimizam zbog nekih sitnih, da kažem, gluposti
ili nečega što apsolutno nije važno za bilo šta, ali je dobar podsticaj za pacijente koji su u boljem stanju da se bore i da kažu kraj kad sudija odsvira kraj. Tako je. Baš mislim da nas sledeće pitanje vodi u tom smeru. Drugarica je dobila multiplu sklerozu. Brzo napreduje i već se slabo kreće. Mislim da je u depresiji, a ne znam od koga da tražimo pomoć. Kao da ste znali koje je sledeće pitanje, prosto ste dali šlagvort za psihološku pomoć. Kada se radi o teže obolelima, funkcionalno praktično nesposobljenima, bilo da se funkcionalnost odnosi na lokomotorni ili na druge sisteme, psihološka podrška je, kao što ste rekli, izuzetno važna. Da li obolela od multiple skleroze može da se javi službi kućnog lečenja? U suštini može, mada generalno što se pacijenata sa multiplom sklerozom tiče, tu postoje nekoliko tipova. Postoji ona najčešća, relapsno-remitentna. Kada imaju poboljšanje i pogoršanje. Kada je osoba u potpunom poboljšanju mesecima ili godinama i onda ima ta pogoršanja koja se zbrinu na neurologskim klinikama uz agresivniju terapiju i posle se ponovo vrate u neku normalu. Do duše uvek ostaju izvesne posledice. Svaki sledeći takav napad dovodi do smanjene funkcionalnosti, ali ima i pacijenata, kao što je ovde slučaj, koja je primarno progresivna i koja jako brzo napreduje. Da li psihološku pomoć pruža kućno lečenje? Svaki razgovor sa pacijentom, čak i telefonski, ako je na adekvatan način odrađen i obavljen, je psihološka pomoć. Samo saslušanje pacijenta je psihološka pomoć. Kada uđete u kuću pacijenta, vi upoznate njegovu porodicu. Otprilike upoznajete se sa nekim navikama njihovima, počev od toga čime se bave, od njihove profesije, njihovih interesovanja, njihove religije. Ali situacija je verovatno komplikovanija ako se radi o osobi koja živi sama. I tu je situacija posebno komplikovana. Ali ono što hoću da kažem, da kada lekar uđe u kuću pacijenta, svaka slika na zidu je simptom. Svaki jastuk na određenom položaju je simptom. Tu je nešto gde se gleda sve. E sad, ta psihološka pomoć, mi nemamo konkretno psihijatre koji se time bave na terenu, ali apsolutno naši pacijenti su upravo tom psihološkom pomoći zadovoljni. Međutim, postoji ona druga grupa pacijenata, to su oni koji nemaju istorije bolesti kod nas, koji se leče kod svojih izabranih lekara na službama opšte medicine, jer nemaju indikacije da budu pacijenti kućnog lečenja, pokretni su, ali imaju akutno pogoršanje hronične bolesti i zbog toga su privremeno sprečeni da se jave svom lekaru. Postoji usluga pružanje neodložne medicinske pomoći na terenu za takve pacijente. Recimo, nisu za hitnu pomoć, nema potrebe za transportom u bolnicu. Koji bi to bili pacijenti? Kada se ovu vas? To su najčešće, recimo, ovakvi slučajevi, kao što je, recimo, pogoršanje multiple skleroze, kada jednostavno osoba ustane i pokuša i vrati se u krevet i ne može nikuda. Nije za hitnu pomoć, ali je za neodložnu pomoć. Ali je za neodložnu pomoć i pružanje zbrinjavanja tog akutnog stanja. Šta je tu bitno? Bitno je da se ne iskomplikuje to nekim drugim stvarima. Takve osobe su podložni infekcijama, i virusnim i bakterijskim. Bitno je proceniti šta je sad tu dovelo do toga i uputiti dalje. Znači, bitno je napraviti taj prvi pregled, da je doktor pogledao, proverio sve ostale vitalne parametre, izmerio pritisak, poslušao srce, pluća, jer svaka osoba koja boluje od neke hronične bolesti ima pravo da se razboli od neke druge bolesti. I to je prosto ono kada mi uskačemo u pomoć pacijentima koji nisu pacijenti sa kartonima kod nas. To su dodatni problemi gde vi neodložno pružate pomoć. Da, ali ubedljivo najčešće neodložnu pomoć pružamo hroničnim opstruktivnim bolesnicima koji boluju ili od astme ili od hronične opstruktivne bolesti pluća, koji vrlo često nisu ni adekvatno obučeni kako da koriste svoju redovnu terapiju, odnosno pumpice, koji vrlo često i tu obuku mogu da dobiju od vas. I svaki put kada su u pogoršanju, kada se guše, kada imaju otežano disanje, to ume da izgleda prilično dramatično, ume da padne saturacije, ume da... Zasićenost kiseonikom u krvi. Tako je, zasićenost krvi kiseonikom.
ume da izazove dodatnu paniku kod njih i strah. I to su situacije kada služba izlazi na teren kod pacijenta koji imaju kartone kod svojih izabranih lekara, a ne kod nas, ali sa našim izveštajem i predlogom za dalju terapiju. Ta terapija se može i korigovati ili eventualno možemo uputiti pulmologu ukoliko smatramo da terapija koju pacijent uzima nije adekvatna, jer je to već, lupam, treći ili četvrti put da zove u toku meseca. To je već prečesto i to znači da nije adekvatno korigovan. Mi damo naravno intravenski ili intramuskularno brzu dezobstruktivnu terapiju da pacijent prodiše. Ali vi ste tu pre svega za neodložnu pomoć. Ali mi smo tu da zbrinemo to što je neodložno, a sve ovo ostalo dalje kod nadležnog pulmologa ili interniste ili gde se već leči. Slično i sa drugim hroničnim bolesnicima. Da vidimo šta je to naše gledalce još zanimalo. Kakva je razlika između tuđe nege i pomoći i kućnog lečenja? Dede je star i slabo pokretan, pa ne znam šta je bolje za njega. Kratko objasnili smo o čemu se radi kod kućnog lečenja, a šta je tuđa nega i pomoć? Pa ovo su dva pojma koje ljudi brkaju, a koje nemaju nikakve veze jedan sa drugim. Znači, tuđa nega i pomoć je naknada, novčana naknada, koja se dobija preko nadležne filijale PIO fonda, u zavisnosti od mesta gde neko živi. I tu se podnosi dokumentacija također na jednom formularu koji se dobije od njih. Daju se generalije osobe koja je došla umesto pacijenta, predaje se medicinska dokumentacija. U svakom slučaju ne radi se ni o kakvoj medicinskoj pomoći. Ni o kakvoj medicinskoj pomoći, radi se o novčanoj pomoći. I oni koji imaju definitivno bezuslovno pravo na takvu vrstu, to ne zavisi ni od prihoda. Može neko da ima platu, lupam penziju, 100.000 i ima pravo da ostvari tu. To je neka minimalna penzija, otprilike u tom nekom iznosu taj novac pokriva. A to ide tako što lekari iz raznih ustanova daju svoje mišljenje da je pacijent za tuđu negu i pomoć, da je neophodna tuđa nega i pomoć. Zapravo, oni koji bezuslovno dobijaju, to su pacijenti koji su dijalizirana lica ili slepa lica. Međutim, svi koji su nepokretni ili potpuno funkcionalno nesposobljeni da bilo šta obave u kućnim uslovima, da se sami obuku, okupaju, nahrane, da odu do toaleta, takva lica imaju pravo na tuđu negu i pomoć i onda ih komisija poziva posle određenog vremena da se pojave. E sad imamo, naravno, tad lekar koji je tamo zadužen da proceni stanje, koji je na neki način veštak u tom procesu, on će proceniti, bez obzira, uzet će svu medicinsku dokumentaciju, ali komisija donosi zvaničnu odluku, krajnju odluku. A da li je demencija indikacija za kućno lečenje, novčanu naknadu u vidu tuđe nege i pomoći, ako se radi o uznapredovaloj demenciji? Ako neko nije u stanju da već brine o sebi, da li je opcija tuđe nega i pomoć ili ustanove za... I jedno i drugo. Tuđu negu i pomoć mogu da dobiju osobe koje su s apsolutnom demencijom, gde ne mogu ništa samostalno da odrade, koje su funkcionalno nesposobljene, imaju pravo na tuđu negu i pomoć. E sad, kažem, to opet zavisi od same komisije. E sad, koliko smo mi uključeni u to i koja je naša uloga kao lekara kućnog lečenja u tome? Prosto postoje pacijenti koji su u nekom stanju vegetativnom, koji nisu u stanju da odu i da ih neko pregleda i da ih neko pogleda. E tada se obično traži izlazak lekara kućnog lečenja koji će proceniti, pregledati detaljno pacijenta, sastaviti izveštaj i na osnovu tog izveštaja daće i on svoje mišljenje na kraju krajeva, ali kažem, na osnovu tog izveštaja, taj izveštaj je prilike dokaz zbog čega pacijent nije mogao lično da se pojavi na pregledu, ali njegovo zdravstveno stanje na taj dan, ne starije od 7 dana, menja njegovo lično pojavljivanje tu. I taj pacijent, naravno, da bi trebalo po svakom nekom kriterijumu da ima veće šanse da dobije tuđu negu i pomoć. Jer vrlo često ta tuđa nega i pomoć, vrlo često oni imaju članove porodice koji mogu da brinu o njima. Ali ako je potreban 24-časovni nadzor, to iziskuje i druge novčane troškove. Da li će se angažovati neko ko će da brine o toj osobi? Da li ta osoba uzima neke lekove koji
koji nisu na teret fonda, pa onda dođe kao ispomoć. U svakom slučaju to jeste ispomoć porodici, opet uzbrinjavanju tog... Jeste. I još bih jednu stvar napomenuo, gde pacijenti često previde to i zaborave, kada dobiju rešenje da im je odobrena tuđa nega i pomoć, tu se dobija posebna šifra za usluge koje se dobijaju u primarnoj i sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ti pacijenti su oslobođeni svih vrsta participacije. Pacijenti često brkaju stvari jer na osnovu dijagnoze oslobođeni su participacije za dolazak kod lekara ili za dolazak lekara kod njih. Da, ovo je sigurno bitna informacija mnogim gledaocima. Ali neko ako recimo kupuje, odnosno podiže lekove na recept i ima 10 kutija lekova od po 50 dinara participacije po kutiji, to je 500 dinara. Dobro, ali je značajno znati ovakve informacije. Da vidimo šta ih je još mučilo. Slomila sam kuk i moram da primim injekcije. Pošto živim na Čukarici, a karton mi je dom zdravlja Stari grad, sa Starog grada kažu da im je daleko da dolaze, a sa Čukarice da nisam njihov pacijent. Ovo su one papirološke zavrzlame. Kako se ovo rešava? Pa ovde najviše zavisi, nije bitno ko je odakle, nego je bitno da li je indikacija za prijem poziva. Ovo ne bi bilo za otvaranje kartona ili istorije bolesti na kućnom lečenju. Ovo bi bilo za pružanje neodložne pomoći osobe koja ima bolove i koje bi neka parenteralna terapija možda pomogla da rešite bolove, naravno uz procenu lekara. Možda je kontraindikovana, možda ne sme da se da ništa. Znači, to sad sve zavisi od procene lekara. Ali nema veze sa teritorijalnom pripadnošću. Znači, na teritoriji opštine na kojoj se pacijent nalazi, tu će izaći lekar. To se vodi kao usluga, kao prvi pregled. Pregledat će ga, procenit će da li je potrebno nešto dalje, a za svo dalje lečenje neko od porodice će taj izveštaj odneti kod njegovog izabranog lekara i ako treba da se propiše neka terapija na e-recept, to će dobiti od svog izabranog lekara, a ne od lekara kućnog lečenja koji je sa druge teritorije. Samo trenut. Ali to pada. Sigurna sam da je i našim gledalcima danas mnogo jasnija koji imaju negujućeg bolesnika ili im je potrebna nega, koliko može da im pomogne služba kućnog lečenja i palijativnog zbrinjavanja. Hvala vama što ste me pozvali. Sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o sebi. Imunoštit je grupa proizvoda koji jačaju vaš imunitet. Visoka koncentracija i efikasna kombinacija aktivnih supstanci kao i direktna primjena omogućavaju da u jednom preparatu dobijete maksimalan učinak i brzo dejstvo. Kolostrum D3 je dijetetski suplement koji sadrži kravlji kolostrum i vitamin D3. Namenjen je za jačanje imuniteta dece i odraslih. Značajno se razlikuje od ostalih proizvoda za imunitet po jedinstvenom sastavu aktivnih komponenti. Aliksir 400 Protect, imunitet zdravih i imunokompromitovanih osoba, će zaštititi snaga polifenola, 400 mg najjačeg prirodnog antioksidansa. Soldevit, jedini vitamin D sa dozirnom pumpom koji omogućava lako i precizno doziranje. Seleni i Cink Direct, optimalna doza selena i cinka u samo jednoj kesici na dan, doprinosi jačanju imuniteta i otpornosti. Vitamin C i Cink Direct za dvostruko jači imunitet cele porodice. Farma Nova, imunoštit proizvodi za direktnu odbranu od virusa i infekcija. Sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o sebi. Ako vam kažem da je sa nama danas jedan od najtrofejnijih srpskih sportista, da je u njegovom sportu loptica toliko brza da nekada ne možemo da je pratimo na ekranu, sigurno ćete znati da se radi o stonom tenisu. A ako pričamo o stonom tenisu, o kome pričamo ako ne o mom današnjem gostu, Aleksandru Karakaševiću. Dobar dan. Dobar dan. Moram da vam se zahvalim što ste se odazvali pozivu. Sa zadovoljstvom. I ako imam pravo da vam ovako čestitam javno 3 decenije uspešnog aktivnog bavljenja sportom. Ne, 3 decenije u reprezentaciji, a uspešno bavljenje sportom skoro 4. 3 decenije reprezentacije. Jeste. Znači, 91. Svaka čast. Hvala.
dugo trajete. Ključ uspeha da se traje u sportu dugo bez mnogo povreda. Ovo pitam kao fizijatar koji se bavi patologijom sportskih povreda. Kao neko ko, eto, i sa rekreativcima ima često kontakt, često se dešavaju povrede ne samo u vrhunskom sportu, nego i u rekreaciji, ne na terenu. Kako ste uspeli da sebe održite visokofunkcionalnim sportistom, reprezentativcem, toliko godina? Pametan trening? Nije, imao sam sreće i moram da kažem da za mene inače onako, da mene bije glas da nisam neka vrednica i da se nisam toliko trošio, a i moj način, stil igranja je bio malo drugačiji od ostalih. Tako da sam ja ipak tu mogao malo i da se pokrivam i mogao sam malo da se štedim više nego ostali. S tim što sam stvarno imao ogromnu sreću da do 36. godine maltene se nijednom nisam povredio, ako sam naravno igrao bukvalno svake nedelje. Moram da skrenem pažnju gledaocima da ovo što ste rekli, malo sam bio lenj, malo sam se čuvao. 70% povreda koje se javljaju u ordinaciju kod profesionalnih sportista su pre svega povrede koje nastaju kao sindromi prenaprezanja. Sigurno. Prevelike želje, prevelike aktivnosti, bez pauza, odmora. Postala je sada čitava nauka taj, ajde da kažemo, oporavak u sportu, odmor. Tako da nije loše nekada biti malo lenj, kako ste vi rekli. Naravno. Ne, ja nisam bio lenj u smislu da ja nisam... Ja sam jako puno igrao. Jako sam puno, ali nisam trenirao na tom nekom nivou visokom ko što su drugi radili. Ja sam imao neke svoje metode koje su ispostavili da su dobre. Naravno, možda bi ja bio i mnogo bolji da sam se drugačije i pripremao i bavio sportom, ali u to neko moje vreme kad sam ja dolazio, mi nismo imali 20% što sad imaju vrhunski sportisti. Počeo od da krenem od vitamina i svega toga, pa do fizioterapeuta, do kondicionih. Ja sećam mojih kondicionih priprema kad sam počinio i kad sam ulazio u reprezentaciju, to su bile pripreme za životinje. To nisam ni mogao da izdržim i da sam hteo ja da ispoštujem sve to, ja to tad nisam mogao. Jer te neke starije generacije, one to jako dobro znaju, to je bilo do iznemoglosti, do padanja u nesvest. Moj otac je padao u nesvest, Šurbek je padao u nesvest na treninzima. Što opet u neku ruku je bilo odlično za rezultate. Ali to je sad sve mnogo drugačije. Sad ima mnogo ljudi koji se bave tobom. Mi tad smo imali sami sa sobom, smo se bavili. Danas često mladi sportisti bukvalno na početku karijere već imaju ozbiljne povrede. Imali ste sreće. Sigurno. I genetske predispozicije i konstitucije, čitav je ipak to sklop okolnosti, da nemate praktično povrede do neke svoje 36. godine. Tada vas je zadesila prva, da kažemo, ozbiljnija povreda. Pa najgora, najdosadnija povreda u stvari. Pucanje ahilove tetive, ja mislim da nema gore za sportistu, jer to jednostavno ništa ne može da radiš i moraš da pauziraš i da čekaš da to zaraste. Kako se to desilo? U Bundesligi zadnji poen u meču na 11-10-5-10, onako iz čista mira, samo sam trznao nogom bukvalno i tetiva je, nije čak ni pukla skroz, nego je bila ruptura. Ruptura, to znači pucanje. Parcijalna, kada je delimično ili cijela? Pa izvinjam se. Parcijalna nije mi palo stopalo, to ću da kažem. Znači nije skroz pukla i... Jeste morali na operaciju? Pa da sam bio u Srbiji možda i ne bi morao. Ali pošto sam bio u Nemačkoj, a Nemci vole da operišu, to tako tamo funkcioniše, onda maltene posle prvog pregleda su rekli da ću imati operaciju za 5 dana i onda sam to nekako prihvatio i podnosio je to normalno, mislim. Nikakvih naznaka nije bilo pre tog meča da će se to desiti? Imao sam ja velikih problema sa obe pete, a to je vjerojatno i zbog malo viška kila, pa onda sve to za... Petni trn, bol ili... Pa ne kao petni trn, to je bio bol na dodir, to je bio bol recimo ujutro kad se probudim. Tih prvih 10-15 minuta je bilo paklenih. Početak pete. Jeste. I onda je to bilo... Međutim, to je mene sve prestalo. A jel ste se žalili tada lekaru? Jesam. I mene... I onda sam dobro. Ja sam onda radio i neke vežbe pomalo i specijalne uloške pravi i sve to. Podizače u peti. Kao štikla, što bi rekli malo. Jeste, fantazija. Međutim, mene je to prošlo. Mene to nije bolilo. Recimo, za godinu dana pre toga mene sve to prestalo. Ali kažu dok boli da ne puca. To sam htjela da vas pitam, da li su vas kolege tada, lekari koji su vas pregledali, upozorili da to u stvari predstavlja zapaljenje početka ahilova tetive, te insercije, da to, insercije kako mi zovemo, taj pripoj na samoj peti, i da to u stvari pređe u hronično zapaljenje, da zbog toga tetiva postaje krta. To je ono kao žvaka, kad je dugo, dugo žvaćete, onda na kraju jednom momentu postane krta i pukne, i da zbog toga možete da dobijete pucanje ahilova tetive. Da li vas je neko na to upozorio? Ma, naravno da nije, ali
verovatno i da jeste, šta bi se promenilo? Mislim, ja bi dalje igrao i sve bi to bilo isto, tako da bi to... Ma ja mislim da, što se Tetive direktno tiče, mislim da je to... Kad reši da pukne, ona će pući. I da sam na stepenik stao, da nema veze da li sam igrao, nisam. Ja mislim da bi na korak puklo. Jer verovatno je to toliko istrašeno bilo. Razvijene su preventivne mere. Ja sam stalno za tu prevenciju i stalno u sportu i svojim studentima koji sutra treba da rade sa sportistima pričam o prevenciji povrede. Prevencija je ključ. Kada dođu već na rehabilitaciju sa povredom sportisti, ja samo mogu da to konstatujem i da kažem ok, šta je tu je, sad idemo dalje. Tako, ovako, postoje različiti modaliteti. Ono što ja negde najviše volim i većina lekara, to je ta prevencija koja se prosto nekada ne pridaje dovoljno značaja. Imam osjećaj, zato na tom insistiram i toliko vas pitam da li vam je negde svako ko zna da može da mu se desi neko ozbiljno stanje i onda vam kažu ali morate svako jutro da se istežete na taj i taj način. Da li bi poslušali da su vas ovako zaplašili da može da dođe do pucanja Ahilove tetive? Ja sam inače... spreman da uradim sve kad mi kažu da će nešto proći, prestati da me boli. Jer recimo od samog tog pucanja tetive pa do dana današnjeg, ja stalno imam neki bol u nekom delu tela, da li su leđa, da li je kolano, da li... To se sve pomeralo i od štaka, jer sam ja baš dugo bio na štakama posle povrede, jer sam imao pratećih problema uz tu tetivu. Je li to bio težak oporavak nakon operacije? Pa oporavak kao oporavak nije. Ja sam se spremio pre svega psihički da ja moram sad to da radim i moram da idem svaki dan da radim fizikalnu terapiju. Međutim, meni je posle pucanja tetive meni je bakterija pojela, bukvalno sve. Dobili ste infekciju rane? Jeste. Imao sam dve bakterije, sad da vam kažem ime, ne znam tačno. Međutim, to sam saznao tek kad sam došao kući. Mene su u Nemačkoj previjeli 15-20 dana, gde kad sam došao kući, prvi doktor koji je pogledao, rekao je ovo ti je bakterija i ti će sad morati... Infekcija rane je komplikacija koja se nekada dešava, ne mora uvek da se desi, nekada se desi... Radi se nekad o najobičnim bakterijama koje inače žive na koži i obzirom da tu već imaju povredu, one lako uđu i naprave tu infekciju. Ta infekcija samo prolongira oporavak. Verovatno i vama prolongirala oporavak. Pa ne, meni se otvorila rana. Ja sam imao problem sa zarastanjem rane 9-10 meseci. To je već ozbiljna komplikacija. Da, to je bilo... Mislim, ja sam svašta još posle toga radio. Radio sam i tirš, znači prebacio sam kožu, pa sam radio flap dole na zglobu. Ništa to nije pomoglo dok nisam našao u Beogradu slučajno, sticajem okolnosti, neka gospođa je donela neku novu mašinu, jednosmerne struje i posle 10 dana mi se to nekako zatvorilo. To ja mislim da i dan danas je onako... Samo da objasnimo gledacima koliko je to velika povreda kada to ne može da zaraste, kada moraju da prebacuju kožu. Obično se radi o ranama koje su veličine, pa ajde da kažemo, 10 puta 10. Koliko je bila velika vaša ta rana? Pa ne, to su bile bukvalno dve tačke onako, ali ti vidiš svaki dan svoju tetivu. To je užasno zato što ne možeš ništa da radiš. Ja bih volao da, mislim, da su oni meni rekli zarašće za 2 godine, da ja mogu da vežbam mnogo. Jer jednostavno dok je to otvoreno ti ne možeš da ništa radiš. Ali svakog momenta preti opasnost da dobijete sepsu i to mora da se reši. Niste mogli da... Naravno. Kako su vam prebacivali kožu? Su vas to operisali na plastičnoj hirurgiji ili kolege? Na plastičnoj hirurgiji, pa mislim, oni su radili ono što su morali, ali jednostavno to nije telo se primi. Posle te prve to tir što je i bilo 50-50, da li će da uspije ili neće. Međutim, već posle ovog flapa ja sam bio ubeđen da će to sad zarasti nekako. Međutim, ni to nije uspjelo. Onda je već počela agonija. Mislim, jako je teško za glavu kad ti znaš vreme ti prolazi 8 meseci, ti još nisi maltene ništa ni počeo da vežbaš za oporavak, kako da se vratiš. I tu sam se ja maltene već bio oprostio od... profesionalno bavim sportom, rekao sad ću da se posvetim nekim drugim stvarima, možda trener, možda... Ali nije bilo vreme. Ne, i došlo godinu dana, prošlo i tačno posle tih godina dana sam ja prvi put uvodio rekit maltene i nisam mogao da se tako lako oprostim. Nakon godinu dana terapija, ne kretanja, inaktiviteta zbog te rane, koliko je teško trajao oporavak u smislu vraćanja vas u pun trenažni proces? Stoni tenis je eksplozivan. Brz, nagle promene pravca, kretanja. To je veliki otpor, mislim, veliki pritisak na tetivni aparat. Je li vam to predstavljalo veliki problem? Najteži problem je glavu svoju osposobiti da ne razmišlja o toj nozi koja je pukla. Ti stalno u podsvesti imaš varijantu da ukoliko malo jače se odrazi, da će to ponovo pući, iako neće. Iako znam da je to taj deo koji je zašiven, da je mnogo čvršći, malte ne i jači nego što je bio pre toga. Ali opet s druge strane, tvoja glava i tvoja posvesti jednostavno ne daju.
prvih 5-6 meseci kad sam počeo da treniram je bilo jako teško. Ja onda osetim, meni se u stvari posle te povrede sve ostalo povredilo. Ja mislim da meni sad najzdravije tetivo od svega ostalog. Ali posle toga ste otišli na olimpijske igre. Jesam, da. Godinu dana. Jasno mi je kao lekaru, ali volim da inače gledati, shvate koliko je to velika pauza, koliko je to intenzivni problem sa ahilovom tetivom i posle toga, 37. godina, vraćate se na olimpijske igre. To je veliki uspeh. Jako velik. To je volja, voljni moment. Ja sam inače tvrdoglav i uporan. Ja kad nešto rešim, mislim, imam druga koji je drugi sport, Topić koji je isto bio puno puta povređen, ja znam kako i njegova glava funkcioniše, to je slično, to razmišljenje. Kad si već tu blizu i kad vidiš da možeš, pa sad i bez tetive i s tetivom, ja ću dati sve od sebe da se kvalifikujem. Međutim, meni se zbog toga sve i pomerilo. Ja recimo imam jako veliki problem s leđima, s celom levom stranom, koliko sam dugo bio na štakama, i onda sama to, pošto sam ja štedeo tu desnu nogu, maltene godinu i po dana igranja posle povrede, ja sam celo težište prebacio na levu stranu, tako da je meni i to postao problem. Međutim, postoje raznorazne tablete za bolove, tako da ne država. Osim tableta za bolove, opet ja doktor, jednom doktor, uvek doktor. Osim tableta za bolove, da li imate vašeg fizijatra koji vas sad vodi i prati? Znam da igrate profesionalno, potpisali ste skoro ugovor. U Nemačkoj imam svog terapeuta, ali to je inače problem celog srpskog stolnog tenisa zadnjih 30-40 godina. Gde mi finansijski tako stojimo da mi ne možemo da isfinansiramo fizioterapeuta da putuje s nama na velike takmičenja, tamo kada mi dobijamo maltene od Olimpijskog komiteta terapeute samo za olimpijske igre, što je užasan problem i što je vrlo... Ja smatram da bi bio za 30% bolji u svemu da sam imao svog fizioterapeuta koji me pratio kroz karijeru. E, to je sad moja greška što ja to nisam procenio tako, što ja nisam to finansirao. Ali u tom trenutku ja nisam tako razmišljao i sad imamo mlade igrače s 20 godina koji smatraju da njima ništa ne treba i da oni sve mogu, ali to nije tako. Kakav je tretman jednog vrhunskog sportista u svetu, a kakav kod nas? Što se tiče medicinskog tima, medicinske nege. Da li je to njima tamo finansirano od strane države, imaju svoje timove ili isto moraju da finansiraju iz svojih sredstava? Ovde ste rekli samo za olimpijske igre, imate olimpijski lekarski tim, koji praktično vodi i brine o našim sportistima tamo, pre i posle. Ko brine? Sami o sebi. Sami o sebi. Mislim, većina nas, ja govorim sad o pojedinačnim sportima, naravno sve ove ozbiljne ekipe i fudbalski, košarkaški imaju svoje terapeute koji putuju s njima svugde i koji vode računa o njima. Ali mali sportovi, pre svega, mi smo u velikom problemu. Mislim, mi sad, ja pokušavam, pošto sam... sticam okolnosti i predsjednik Stantelisa Zajeza, pa pokušavam da igračima dam maksimum što ima to što ja nisam imao, jer znam koliko to fali. Ali opet, s druge strane, naši mladi igrači ne zarađuju toliko da bi oni mogli sami da finansiraju fizioterapeutu. Mislim, dođemo do prvenstva Evrope i sveta, mi povedemo jednu rezervu, Nemci dođu sa 6 doktora, 7 terapeuta i 5 psihologa. I sad mi igramo protiv Nemaca i dođemo na jedan poen da pobedimo Nemačku. To baš nešto nije normalno. I onda svaki put nam fali taj jedan poen. Pa to je taj jedan poen što oni imaju, mi nemamo. To mogu ljudi da shvate. Onaj jezičak na vagi. E, taj. Uvek nam fali taj jedan mali. Francuzi, recimo. A na olimpijskim igrama, kada ste se vratili kao velika pobeda, ipak, nakon tolike povrede, kakva je vaša impresija sada? Da li vas je strah od povrede, od, što bi mi rekli, reinsulta negde? Meni svaka povreda će da je lakša. Jer meni je jako teško da se oprostim. I onda svaka malo je veća povreda, ne daj Bože, bar bi mi olakšalo da se oprostim od vrhunskog sporta, jer stvarno... Nema opraštenja. Još uvek smo na olimpijskim igrama. Pa jesam, što je najgore. Ja sam mislio da će se stvarno posle Tokija oprostiti. I pošto posle Tokija je bilo još prvenstvo Evrope, a sad zbog ove korone i svega ovoga se prolongiralo još godinu dana, zato sam i produžio ugovor u Nemačkoj još godinu dana da odigram na nekom visokom nivou, da probam da ostanem u nekoj kakvoj takvoj formi. Ali sa druge strane, dosta je. Stvarno je dosta. 45 godina. Jer ja sam se nagledao, sa pričamo baš o povredama i svemu tome, ima igrač Danac koji je vrhunski igrač Mejs, koji je sve osvojio što može se osvojiti. Bio prvak Evrope i treći na olimpijskim igrama. Ja kažem, on je čovjek koji je mlađi od mene 6 godina, on je u svojoj karijeri bar 6 godina pauzirao samo zbog povreda. Znači, od neke 20. do 35. godine je imao bar 5 godina pauze. Ili on sve povrede što je mogao da ima, ima u stolnom tenisu, jako mnogo igrača ima povredu s leđima, pošto si ti stalno nešto sagnut, kolena stradaju, rame, lakat. E, ja mislim da je on sve to imao.
najčešće povrede. Da, a recimo onda je bio da je imao tu neku sreću kao što sam ja imao, on bi osvojio još mnogo, mnogo više, verovatno. Posle pauze, da li postoji strah od povrede ili vas to prati sada inače, taj strah da ćete se ponovo povrediti? Ne, ne razmišljam u tom pravcu. Ja... Čudan je taj sport. Ti se plašiš do momenta kad ne odigraš jednu dobru partiju i ne napraviš jednu dobru pobedu. Od tog momenta kad ti pobediš, to prvo, ti sve zaboravljaš, bar tako ja, što se tiče moje povrede. Ja sa prvim dobrim turnirom sam maltene sve zaboravio i kao da se ništa nije desilo. To je odlično. To je dobro za glavu. Ali to je glava. To je to što ste vi rekli, psiha koja vas vuče. Ta psiha, upravo, bar ono razgovora sa sportistima koje sam imala prilike da vodim, ne samo ovako na televiziji, nego i u ordinaciji, vrhunskog sportistu razlikuje od običnog sportiste, prosečnog sportiste, taj stav, taj inat, kako ga nazivate, ta upornost, pa i to negiranje te goba čak i kada ih imaju. Da li ste imali nakon toga neke povrede? A ja kažem, moja ozbiljna povreda, ta tetiva je bila, to je prva ozbiljna povreda. Ali ja moram da kažem da su ova današnja deca malo mekana. Ja sam imao toliko povreda u životu, onako sitnih. To bi vaš tata rekao za vas, obzirom da ste rekli kako su oni trenirali, a kako ste vi tada već bili meki. Pa zato je meni to i od njih ostalo. Ja sam ta posljednja generacija maltene Jugoslavije, gde sam ja imao prilike da vidim te ljude kako su se bavili sportom. A ova deca sad na nesreću nemaju da vide kako to izgleda i kako izgleda pravi trening. Ja stalno govorim što se kondicije i fizičke spreme tiče. Mi stalno, sad smo izmislili sve ove neke gume, tegiće i ovo. Ne, ono dok smo trčali 40 km. Koliko se promenio sport? Stoni tenis kao sport zadnjih 50 godina? Pa mnogo se promenio. Kod nas se menja i svašta se menjalo. Mnogo pravila se promenio i loptice i rekete i svega toga. Tako da kod nas se to menja svakih po... To je sada više snaga nego tehnika, čini mi se... Sad je najviše snaga. Do sada nikada ovako nije bilo da sad treba baš toliko snage, jer sad se izgubila ta mašta u stonom tenisu i sad se sve svelo na tu snagu, pravolinijski, bez ikakve ideje kako prevariti protivnika. Meni je to bio stoni tenis. Da ja njega nadmudrim na malom stolu da on ostane bez loptice. To je meni bio cilj. A sad udaraju sve snage jedan i drugi, pa ko prvi promaši, taj je izgubio poen. Ali to po meni, zato je izgubio stoni tenis draži, zato je izgubio stoni tenis publiku. Mi smo ipak bili sport gde su se u staroj Jugoslaviji sve hale sagradile zbog stonog tenisa. Počeo od Tivolija, Skenderije, Spensa. Sve te hale su građene za svetsko prvenstvo stonom tenisu, gde je svaki put po 15-20 hiljada ljudi ostajalo ispred hale kad igra naša reprezentacija. To je sve nestalo, ali zato što se stoni tenis ubrzo, jako ga je teško pratiti. Mnogo je teško. Čak i meni je postao stoni tenis dosta onako dosadan. Sve je isto, ponavlja se, svaki poen, to nekad nije bilo. Ti u stonom tenisu nikad nisi imao 200 poena, sad je maltene cela partija ista. I svi treniraju isto i to je razlika po meni glavna. Nema maštovitosti. Nema, ni malo, ni malo. Koja je pratila taj sport. Ali to se desilo zahvaljujući promeni guma koja nema više toku rotacije. Loptica se promenila, povećala. Tako da samo još to nisu smanjili ili jesu? E, samo nam je što pa... Ne, moja želja je da podignu mrežicu, recimo, za 2-3 cm, onda ne bi moglo tako jako da se udara, jer bi ipak loptica morala da ima luk, pa bi pojeni duže trajali, pa bi bilo verovatno zanimljivije za publiku. Zanimljivo, moram. Pa to kad pričaš sa vrhunskim sportistom. Pa ne, zato što oni pokušavaju kao stalno da uspore stoni tenis, a sad kad bi ga uporedili sa stonim tenisom pre 20 godina, sad je duplo brži. A oni stalno nešto prave da bi ga kao usporili. I njima je bio stoni tenis 97. recimo godine, kad je po meni bio najlepši stoni tenis, ta 95. do 2000. Oni su sva pravila promenili da bi ga usporili, a sad je stoni tenis duplo brži i duplo nezanimljiv koliko je bio pre 23 godine. I tek će ostavljati zdravstvene posljedice. Koje još zdravstvene posljedice? Spomenuli ste da vas boli koleno, rame, lakat, leđa. Ili imate još neke zdravstvene posljedice? Ne, leđa. Mislim, leđa su stvarno počela da me bole od momenta kad sam se vratio posle tetive. I ta cela leva strana, stvarno imam ono konstantan bol svako jutro. Ukoliko malo više odigram ili se preforsiram, ja ujutro bez, što sam rekao, tablete za bolove, ne mogu da pomislim. Yes. Da li ste probali da lečite taj bol u leđima kineziterapijama, odnosno vežbu? Ma nisam više ništa, bi ljudi, ja ne mogu više da treniram. Morate da shvatite da je meni trening... Ne, postoji specifičnih 5-6 vežbi koje mi sprovodimo kod naših sportista, obzirom da često radimo sa košarkašima koji isto imaju ozbiljne probleme sa leđima zbog specifičnosti konstitucije koju oni praktično imaju. Slabost tog kora
koji je sada tako popularan u sportu, svi spominju taj kor. Doveli smo tih 5-6 vežbi koje pređu praktično sportistima u naviku da rade do očuvanja njihovog kičmenog stuba. Vežbice su dosadne, znam, nisu tako intenzivne, a ne znam da li znate da postoji još jedna varijanta, to je da recimo taj bol nekada potiče od spazma tih mišića, grča koji se nalaze oko kičme, da je mezoterapija vid lečenja, da tako može da se leči. U Nemačkoj je predsednik Udruženja za mezoterapiju doktorka Brita Noll, imala sam priliku i s njom da sarađujem. Zašto je mezoterapija dobra za sportiste? Zato što se lek daje direktno tu gde je problem. Ono što bi inače pili, to što vi kažete ujutru popijem lek, takva vrsta lekova se daje pored kičmenog stuba, prolazi antidoping kontrole, potpuno je dozvoljena za sportiste, obezboljava vas 3 do 5 dana. Prosto moj savjet kao lekara i fizijatra bi bio da zaštitite malo stomak, da probate te druge vrste terapije. Ne znam da ste nekad probali recimo akupunkturu za bol u leđima? Jesam. I? Jesam, ali ja sam sve probao što se leđa tiče, što se tiče fizioterapija svega. Ja sam sve što postoji na zemaljskoj kugli, posebno što sam prijatelj sa raznoraznim fizioterapeutima i kod nas i u svetu, i svi oni imaju jedino i najbolje rešenje. Međutim, ja ujutro kad ustanem posle meča teškog, uvek je isto. Bol. Ali mislim da je to ipak i zbog godina više nego... Da li vam je prijela onda ova pauza sa COVID-om? Ne, ni malo. Pa u ovim godinama nema ništa gore nego napraviti pauzu. 15 dana, da ne govorimo o mom karantinu, pošto sam doputao bukvalno taj dan kad su uveli karantin od 28 dana sedenja u kući, pa onda naravno još pauza mjesec dana. Jako je teško u nekim poznim godinama sportskim se vratiti posle pauze. Mnogo je lakše nekom detetu od 20 godina da malo zapne, on će vjerojatno i kući nešto da radi za vreme te pauze, a mene će neko teško da natera baš 45 da sedim kući i da radim zgibove ili da radim sklekove. Dobro, i dalje ne prihvatam. Vi ste aktivni sportista sa 30 godina iskustva u reprezentaciji, sa potpisanim ugovorom, u dobrom zdravstvenom stanju, sa operacijom koja je daleko iza vas. 10 kilo više. Je li igrate sada i šta očekujemo u budućnosti? Šta planirate? Pa planiram Tokio da odigram. Zato sam i produžio. To sam htjela da čujem. Planiram da odigram Tokio ako bude. Ja se nadam da će biti, iako nisam neki veliki optimista. Imate mix dubl? Pa mix dubl, ekipa nam je kvalifikovana, tako da ja mogu i kroz ekipu da igram pojedinačno, a da on igra ekipno. To što smo ostvarili kao ekipa, to je najveći rezultat po meni u istoriji srpskog stonog tenisa. To ljudi ne mogu da razumeju, ali to je baš tako. A opet, s druge strane, ima prvenstvo Evrope, jer je moj plan bio da se oprostim sa medaljom na prvenstvo Evrope. Ja sam već to sve bio napravio kako treba, međutim, šta se desilo, pa možda u junu. Šta je prevagnulo? Ljubav prema stonom tenisu. Bukvalno. Ono što vas je vodilo od početka, na početku priče. Ja obožavam stoni tenis. Ne, stoni tenis, obožavam sport. A pošto se bavim stoni tenisom, ja toliko volim da... Da niste bili stoni teniser, šta bi bili u sportu? Koji sport još volite? Nemam pojem. Sve volim. Ja stvarno obožavam. Ja mislim da imam, da sam živa enciklopedija sportska. Da znam bukvalno sve o svakom sportu. Spremni ste za olimpijadu? Nisam još, tek treba da se spremim. Da li može obećanje? Ako bude medalja... Na olimpijskim igrama ne očekujem medalja. Ako bude medalja, prvo vas čekam na aerodromu i dolazite kod mene u emisiju. Ne, ali igraću i Pariz onda 24. Mnogo vam se zahvaljujem što ste danas gostovali u našoj emisiji. Naš prijatelj emisije ima jedan mali poklon za vas. Sigurna sam da će vam značiti. Spominjali ste na početku suplemente koje niste koristili, slobodno možete i da pogledate, koje niste koristili na početku karijere. Magnezijum je sigurno nešto što će vam pomoći, vitamin C i cink da održite svoju formu i imunni sistem na što boljem nivou. Ja i dalje priželjkujem u stvari tu medalju, ali da sledeći put dođete sa medaljom, ali da se zamenimo. Ja medalju i tako vodim emisiju. Tri. Znate kako, ja kao lekar nikada nisam osvojila nijednu medalju. Imam diploma kod kuće koliko god želite, ali nemam nijednu medalju. I onda ja tako bih volila da kad neko dođe, makar se slikam sa jednom medaljom. Pa što mi nisi rekao, ja bih došao u goste, donao bih dve na poklon ovako. Samo mi još jedno obećajte. Da li ostajete u sportu kada se oprostite od profesionalnog sporta? Ja sam trenutno u sportu, stvarno kao predsjednik Stonog tenisa Saveza Srbije, ali nemam neku želju da se bavim
stonim tenisom u sali više. Jer stvarno imam jedan ozbiljan problem, a to ljudi ne mogu da razumeju. To kad kažem kao mada, ja recimo kad uđem u salu i kad ne igram, ja lično, i kad čujem zvuk loptice, mene to počinje da iritira posle bukvalno 5 minuta. A dok god igra, meni neče... Ali da li vas tera da uzmete reket i da krenete da igrate? Ne, ja samo kad sam za stolom i kad igram, ja bukvalno ne čujem ništa. Ali od momenta kad ja uđem u salu i kad vidim decu da treniraju, meni postaje jako teško posle 50 minuta. Ali to je stvarno... Jer ja sam bukvalno cijel svoj život posvetio tom stolnom tenisu. I kad sam igrao i kad nisam igrao, ja sam i nagledao stolnog tenisa. Meni je krivo što nisam imao prilike, kao sadašnja deca koja imaju prilike da gledaju taj stolni tenis, ti na YouTube-u možda nađeš svaku partiju koju želiš. Mi to nismo imali prilike. Ja da sam imao to, ja mislim da bi ja bio bolesnik. Ja ne mogu da ne poželim, pravo je da želim, da i nakon završetka sportske karijere, što neće biti uskoro, bez onih medalja koje ste mi obećali, ostanete u sportu, sam sigurna da puno možete da pružite našoj deci i da našoj deci trebaju ljudi kao što ste vi u srpskom sportu. Sigurno, ja sam tu da pomognem na sve moguće načine. Ja se i sad trudim da obezbedim što bolje trenere, to je definitivno. Ali potrebni ste i vi. Sa strane. Hvala vam na današnjem razgovoru. Hvala vam. Sigurna sam da je priča našeg proslavljenog sportiste bila inspiracija mnogima, a da je kolega dao odgovore na sve vaše nedoumice vezane za palijativnu zaštitu u Srbiji. Ja sam vaš lekar, doktorka Branka, i za vas postavljam pitanja i sledeće nedelje. Sa vama već 30 godina. Farmanova, brini o sebi.